Pozdrav! Ja sam Rajna Banovac, blogerica i autorica iz Zagreba. Blogom se bavim već 2 godine. S obzirom da sam autorica, nije mi teško pisati. Međutim, kada sam se počela baviti blogom, shvatila sam da nije dovoljno znati samo pisati, već su mi potrebna i dodatna znanja vezano za web tehnologije. Potražila sam informacije na internetu, ali trebala mi je osoba koja bi mi pokazala te prve korake kao početniku. I naišla sam na video jednog gospodina, radi se o Dejanu Buriću iz Novoga Sada. On je u tom videu objašnjavao kako radi jedan softver i to je objašnjavao na jedan stručan i jednostavan način. Iznenadilo me što iza videa nije tražio nikakav novac, niti je nešto prodavao, već je rekao da mu se obratimo ako želimo da nam pomogne. I naravno da sam ja odmah otišla na njegovu web stranicu dejanburic.com. Iznenadila sam se količini kreativnog i kvalitetnog sadržaja i informacija koje Dejan ima na svome sajtu. Nisam se dvoumila, odmah sam se upisala na njegovu e-mail listu, ostavila sam svoje podatke, ime i prezime i e-mail adresu kako bih periodično dobivala informacije kad god on objavi neki novi koristan sadržaj. Iza toga sam se povezala i preko društvenih mreža s ovim gospodinom i kada sam se našla u jednoj situaciji, trebala sam odlučiti o jednom softveru koji nije bio baš ni tako jeftin i obratila sam mu se i pitala ga za savjet. On mi je iskreno odgovorio što bi bilo najbolje da napravim i na taj način mi je uštedio dosta novaca. Nije bilo potrebno da investiram u nešto što baš i nije bilo toliko neophodno. Ovaj gospodin uči svaki dan da bi svoja znanja dao i drugima. Preporučujem doista da što prije kontaktirate Dejana Burića, bilo preko njegove web stranice dejanburic.com ili da se povežete preko Facebooka s njim ukoliko imate neki problem ili želite dodatna znanja vezano za internet. A moguće da ostvarite i s njim neku drugu suradnju. Vidjet ćete to na njegovom sajtu, koje su mogućnosti i nećete doista pogriješiti. Vjerujem da sam i ja vama pomogla ovim videom.